Možda ne možemo parirati svetskim metropolama, ali kada je reč o gradskoj mreži osvetljenja, Valjevo svakako spada među gradove koji zaista sijaju. Mnogo je vremena prošlo od, što bi se reklo, brodske lampe do LED dioda, pa se tako rasveta u našem gradu, bez obzira na ne tako sjajne financijske uslove, redovno održava i menja najkvalitetnijim sijalicama koje postoje na tržištu. Ranije je bilo dosta problema u vangradskim zonama, međutim i to se promenilo. Iz Direkcije za izgradnju dobili smo sve podatke šta je do sada urađeno i naravno koji delovi će u narednom periodu dobiti osvetljenje. U ovoj godini je planiran iznos od 85 miliona dinara na troškovima što se tiče javne rasvete. Od toga je 55 miliona dinara na utrošak električne energije koja je, moram da kažem, u posljednje dve godine povećana za nekih čak 30%. Pre svega povećanjem cene električne energije koju smo morali da dobijemo na tenderima. I tako da od tih 85 miliona, samo 30 miliona otpada na redovno održavanje. Na redovno održavanje je ove godine planirano 9 miliona i oni će biti verovatno realizovani. Mi smo u ovoj godini na investicijnom održavanju planirani 4 miliona i oni će biti realizovani. Mi smo do sad proširili mrežu za nekih 100 svetiljki što u gradu, što na obodnim delovima grada, a i jedan deo i na seoskim područjima. Jer ono što je naša vizija je da u svim centrima sela mora da zasvetli javna rasveta i da bude to osvetljeno. Ono od, da kažem, je malo većih investicija koje su bile u iznosu od po 2 miliona su još jedan deo osvetljavanja duplih traka, odnosno na Iverku spajanje jedne deonice koja doprinosi bezbednosti pre svega u saobraćaju i ljudi koji gore žive, a i samih vozača. I nešto što se godinama vuklo kao problema, to je Radino brdo, odnosno skretanje sa regionalnog puta u grad Valjevo. Sad smo sa nekih 13 svetiljki osvetlili tu raskrsnicu i makar po raspoloženju građana svi kažu da je to pun pogodak i da je napokon zaista i trebalo da se to osvetli, jer je zaista sad mnogo bezbednije skrenuti u grad Valjevo nego što je ranije bilo. Imamo do kraja godine još planova da radimo na proširenju javne rasvete, ali ono što je i stav direkcije, pa evo i sad i novog direktora, da s obzirom na veliki utrošak i trošak za javnu rasvetu, trudit ćemo se da radimo na zameni postojeće javne rasvete, odnosno postavljanju štedljivijih, da kažem, potrošača sijalice. Za ovu godinu je to bilo u planu, što se tiče javne rasvete, ona je realizovana sa maltene 100% će biti realizovana. Od najavljenih još jedne investicije sam ja jako bitnu zaboravio da kažem, a to je rekonstrukcija javne rasvete u parku na Petom puku. Znate da smo tamo pešačke staze rekonstruisali. Kao šlag na tortu doći je nova javna rasveta koja je zaista projektovana po zadnjim, da kažem, tehničkim kriterijuma. Javna nabavka je raspisana, mi se nadamo do kraja septembra da će ona biti u funkciji. U nekoliko posljednjih rubrika govorili smo o vandalizmu usled kog je osvetljenje na mostovima bilo uništeno. Stižu nam tešnjarske večeri pa smo pitali hoće li za festival sijati svi prelazi sa jedne strane Kolubare na drugu. To hoću da napomenem i ovo da smo mi ponovo rasvetu na mostovima stavili u funkciju nakon, da kažem, oštećenja od strane nepoznatih počinioca. Javna rasveta će biti u funkciji sad za tešnjarske večeri u buduće i nadamo se da nećemo doći u situaciju. Šteta koju treba da nam fakturiše izvođač radova je negde oko 130.000 dinara, mnogo manje nego što smo mi u prvom momentu procenili, da je čak šteta oko 300.000. Zamenom tih delova koji su oštećeni došlo se do cifre od nekih 130.000 dinara. I to je trenutno u funkciji. Najveći problemi kada je rasveta u pitanju su ruralna područja. Trifunović je naveo da će se u narednom periodu raditi na tome da mrak nestane i sa seoskih puteva.